Da humanitarna fondacija koju ja vodim postoji već 4 skoro godine, a tek pre nekih par dana su se setili i doveli u pitanje legitimnost, način funkcionisanja, kredibilitet i tako dalje u momentu kad mi imamo 200 korisnika za koje se borimo, kad smo preko 100 dece već poslali na lečenje, kada imamo jedan način transparentan i javan kakav nema niko i ja već 4 godine pozivam svakim danom da ljudi dođu, da se upoznaju, da... Ja sam pre 2 nedelje zvanično objavio da ću se kandidovati za gradonačelnika i tad prvo se dovodi u pitanje rad moje fondacije, nakon toga dobijamo informaciju da nam se šalje budžetska inspekcija u opštinu, što nije sporno, budžetska inspekcija grad može da je pošalje kad god, ali baš sad da je šalje. Nakon toga se otvara tema kako je Novi Beograd opština sa najviše nelegalnih objekata i da mi ne radimo svoj posao, što apsolutno ne odgovara istini, pošto sve vreme u posljednjih godinu dana šaljemo spiskove, imaju spiskove, pozivamo grad da odgovori na njih, jer ne možemo bez sekretarijata za legalizaciju, da smo apsolutno spremni da pre svega participiramo zajedno s gradom, jer nažalost takav je statut da ne može opština sama da uradi ništa. Sada, koji je to razlog? Da li neko sebe promoviše u drugog novog kandidata za gradonačelnika, ja to ne znam, da li je, pošto gospodin Vesić je taj koji je u posljednjih par dana doveo u pitanje legitimitet rada opštinske službe, ja pretpostavljam da će oni biti kandidat za gradonačelnika Srpske napredne stranke, jer mi je to, moram da priznam, jedino logično, obzirom da se aktuelni gradonačelnik povukao iz svojih nekih razloga, pošto gospodin Vesić je drugi čovjek Beograda i posljednje 4 godine ga vodi, bilo bi veliko iznenađenje da ne bude on. Da li je to njegova kampanja, da li ovo, ja neću, zaista neću jednu ružnu reč reći nijekome, ja čak ni o gradskoj upravi neću reći ništa ružno. Građani su tu koji treba da sutra sude o tome šta je ono što je u njihovom interesu, šta nije, samo ne mogu da dozvolim da se iznose neistine na račun opštine Novi Beograd i nemam nikakav problem sa istinom i sa zakonom, zaista. Danas u Srbiji, kako vi vidite situaciju, da li je moguće ravnopravno razmeniti možda polemičke argumente vezano za neku situaciju? Da li vi medijski možete da odgovorite na eventualne napade? Pa, postoje mediji koji prenesu, ali postoje mediji koji ne prenesu, ili mediji koji prenesu selektivno. To je već pitanje za te medije i ja sam potpuno siguran da ja na to ne mogu da utičem, niti mogu da promenim tu situaciju. Mogu da to prihvatim tako kako je, mi se trudimo da zaista uvek odgovorimo, ja sam dostupan svim medijima. Sad znate, postoje oni novinari koji vas zovu da bi samo dali legitimitet članku koji je već napisan unapred, zna se naslov, znaju se headovi, sve se zna, onda se vaša izjava ubaci onoliko koliko je neophodno i to već ja o tome ne mogu da govorim, to je stvar medija, ne mogu da kažem da grešim dušu su svi isti, nisu svi isti, ima različitih medija i različito reaguju, voleo bih da svako može medijski da odgovori na jednak način kao kada ga neko optuži, ali to u mom barem slučaju do sad nije bila praksa. Gospodine Šapiću, vrhunski ste sportista, ugledan čovek u državi koji na svaki način je sebe kao i ličnost i privatno i poslovno realizovao. Sve to što danas prati i ovo što smo sada spomenuli, na kakav način možda diskvalifikuje neke ljude koji bi se možda uključili, ali ne uključuju se upravo zbog nekih stvari koje su vrlo očigledno neprijatne? Neprijatne su jako i mene puno puta kad su ljudi pitali kad bih mogao sad da vratim vreme, nikad ne bih ušao u politiku. Zaista nikada, jer to sve što sam ja proživao u ovih 8-9 godina, šta sam sve bio u prilici da pročitam o sebi, na koji način moja porodica na to da reaguje, to ne bih poželao nikome, zaista nikome i danas sam tu gde jesam i verovatno i na te novobeogradske izbore da su drugačije prošli, danas ovde ne bih sedeo i izaći na te beogradske izbore sa potpuno istim ciljem, da na jedan drugačiji način, sa jednim pozitivnim načinom razmišljanja, sa konkretnim stvarima, sa konstrukcijom, a ne destrukcijom, sa energijom konstrukcije, a ne energijom destrukcije, probam nešto da izađem pred ljude. Da li će tu ljudi prepoznati, ja ne znam. Na kraju krajeva, svaki narod dobije da ga vodi onaj koga zaslužuju, na pozitivan, negativan način, šta god to značilo. I ljudi treba dobro da razmisle koga žele. Mogu da izaberu između svih nas koji smo tu, svako iza sebe ima neku svoju referentnost ili već kako to da nazovem. I zaista, evo, verujte mi, ni sad u ovom razgovoru, niti u budućem, ni jednom razgovoru, ni sa jednim medijem neću ni na jedan način prihvatiti da ulazim
u blaćenje i u optužbe kakve funkcionišu s druge strane. Iako su mi mnogi rekli da na taj način nemam nikakve šanse da bilo šta uradim, jer jednostavno ću biti izložen rafalnoj paljbi. Apsolutno sam spreman da to bude cena bilo kakvog mog uspeha političkog ili rezultata. Ja ću dati sve od sebe, ako to narod ne prepozna na ovaj način, ja ne želim. Znate, ja sam se bavio sportom u kojem sam rezultate koje sam postizao shodno pravilima koje je neko utvrdio. Nikada nisam pred utakmicu ušao u slučajonicu i izlomio nekom noge bejzbol palicom da on ne bi mogao da učestvuje, da igra u bazenu. Ja sam u bazenu pobeđivo ili gubio, čestitao protivnicima shodno pravilima koje su tu napravljeni. Ja ne umem drugačije funkcionišem i ako je to cena da u ovom poslu ne uradim ništa, pa dobro, Bože moj, nigde ne piše da ja moram u politici budem uspešan. Kao predsjednik opštine, kao neko ko je politički angažovan, bili ste angažovani i u partijskim strukturama. Na poslednjim izborima ste izašli, što se kaže, personalno. Imali ste ljude koji su bili vaša opcija i koji su podržali taj neki plan koji ste vi imali, koji pokušavate da realizujete ovde na mestu predsjednika opštine. Da li mislite da je stvar loših i dobrih partija ili mislite da u svakoj stranci postoje kvalitetni ljudi sa kojima bi mogli da sarađuju? Dali ste upravo odgovor, koji ja ponavljam već 3-4 godine. Ja sam upravo izašao iz jedne partijske organizacije baš zbog toga što se apsolutno ne mogu da prihvatim da snosim odgovornost za stvari s kojima nema veze, niti me ko pitao, samo zato što sam deo jedne velike partijske organizacije gde postoje ljudi koji možda drugačije misle, razmišljaju ili rade. Odgovorno tvrdim da ne postoje dobre i loše partije. Postoje dobri i loši ljudi, sposobni i nesposobni, pošteni i nepošteni, ili kako god već da ih nazovem. I zato sam tako i postavio stvari koje mi niko nije verovao od starta, da sam spreman sa svima da razgovaram. Bez obzira koji partiji pripadaju, ukoliko smo jedni, i drugi, i treći, kogod, spremni da se dogovorimo oko stvari koje su u interesu građana Novog Beograda i onoga što su naše zakonske nadležnosti. Ovde svako ima komentar o svemu i svi se bavimo svim i svačima, a za ono za što smo odgovorni, time se najmanje bavimo. Pa onda, u zavisnosti od toga da li smo za Rusije ili Amerikance ili šta se dešava sa spoljnom politikom, zavisi ko će da napravi lokalnu vlast u Ćićevcu. Ja to mislim da nije dobro. Znači, na kraju kraja moramo i zakon da promenimo, a sad upravo gledamo lokalne izbore u Hrvatskoj, gde ljudi po drugom sistemu funkcionišu. Izbore neposredno za gradonačelnika, pa jedna lista je gradska, druga lista, to je za skupštinu opštine ili grada, druga lista je neposredan izbor, a onda vi možete tu da imate i različite stranke koje imaju većinu u skupštini, različit čovjek koji vodi, u različitom su terminu od recimo ovih republičkih izbora. Kod nas uvek izbori svi zajedno, uvek je jednostavno nekako već 25-30 godina forsiramo to, prvo to kako je jeftinije, mislim to je jedna potpuno demagoška budalaština, kako je nešto jeftinije, pa najjeftinije, onda da imamo jednom izbore u 30 godina i da izaberemo jednog čoveka, on nek nam onda da sve drugo, znači to nije realno. A onda mislim da je tim velikim partijama apsolutno u interesu da prirodnom selekcijom dođe do kvalitetnih ljudi, jer ukoliko se ne promeni izborni zakon, onda to nikad neće moći se desiti. Tako da smatram da to što ste vi rekli, da postoje dobri i loši ljudi, sposobni, i da u svakoj stranci ima i ovakvih i onakvih. I taj princip sam imao na Novom Beogradu i pre izbora i posle, taj isti se zalažem i u Beogradu. Čak i stranke koje su mene napadaju, jer ovde na Novom Beogradu su bile one koji su iznosili mene čak i neistine, ja sam s njima razgovarao. Zato što ne mora da znači da ti ljudi koji su došli da razgovaraju su ti isti koji su možda to pisali i govorili, ali, postoji jedno ali, moramo da se dogovorimo oko stvari u interesu za to zašto su nam ljudi dali poverenje. I nisam spreman da prihvatam bilo koju vrstu kompromisa zarad moje funkcije. I ono što sam rekao u posljednjih 20 dana vidim da je mnogima zasmetalo. Ili ću biti u prilici da ja Beogradu dam svoj pečat, ili neću biti ni ne funkciju u gradu Beogradu. Mislim da je to legitimno i ništa strašno. Ne znam zašto se neko uvredio, što sam rekao za sebe da neću prihvatiti da participiram na taj način da bi bio na nekom drugom. Ja mislim da nakon 6 godina skoro vođenja opštine Novi Beograd, 3 godine sam bio pomoćnik gradonačelnika, no već skoro 9 godina iskustva u lokalnoj politici. Da bi bilo potpuno, ne znam kako da kažem, neozbiljno s moje strane da prihvatam da budem neki sekretar za sport, menadžer, pomoćnik, ili ću dobiti priliku da Beogradu dam svoj način viđenja i vođenja, jer nemam nikakav problem, Beograđani će nekog izabrati i verujte, ja nisam ni Nišlija, ni Kragujevčanin, ko poštujem i Niš i Kragujevac, ja ću za Beograd moj uvijek da navijam, sam Beograđan. Kogod da ga vodi, ja ću se nadati da će uraditi dobru stvar, koji god stranci da pripada. Šta god ja mislio o toj stranci, nije to važno. I nadam se da ćemo doći do toga da glasamo za ljude
bez obzira kog su ideološko opredeljenja. Na kraju krajeva to što je neko za Ruse i Amerikance ne mora da znači da je dobar ili loš menadžer. Da može da vodi grad, da se nosi sa lokalnim problemima i tako dalje. Tako da to je moja filozofija koja ne znam da li će ljudi da je prepoznaju, ali ne želim od nje da odustanu. Meni je vaš odgovor vrlo jasan, ali bih hteo za one koji bi možda gledali pa ih interesuje to. Da li to što ste na neki način izašli iz Demokratske stranke ili to što se možda u ovom trenutku po nekim stvarima sukobljava jedan deo Srpske napredne stranke sa vama, da li isključuje neku saradnju oko istih ciljeva u nekom... Ne, u ovom momentu apsolutno ne isključuje saradnju ni sa jednom strankom oko istih ciljeva, ali isključuje saradnju sa određenim ljudima. Sa određenim ljudima u okviru tih stranaka, da. A sa određenim, sa istim ciljevima, apsolutno ne. Pa na Novom Beogradu, evo daću vam jedan plastičan primer. Prošlu vlast Novobeogradsku, sa mnom, na čelu sa mnom je činila Demokratska stranka, SPS, LDP. Namerno sam rekao LDP. Danas, sastavni deo vlasti u Novom Beogradu je Srpska radikalna stranka. Ako nađete jednog Novog Beograđana koji će vam reći da smo promenili jednu stvar u lokalnoj politici, ja sam spreman sutra da podnesem ostavku. Znači nije promenjen nijedna. Imate LDP na jednoj strani političkoj, imate radikalnu stranku na drugoj. Ali smo se mi dogovorili oko lokalnih stvari i to funkcioniše apsolutno kako treba. I ja sam pokazao zaista zahvalnost i poštovanje prema konkretno Srpskoj radikalnoj stranci koja je došla prva ovde i rekla mi smo potpuno odvojili visoku politiku od lokalne, spremni smo da razgovaramo onome na što možemo da utičemo kao lokalni odbor i to šta visoka politika naša radi u Skupštini koju su nas stavili, to nema veze sa onim što ima veze s Novim Beogradom. Mi smo seli, dogovorili smo se i evo funkcioniše sve već skoro godinu dana. Po istom principu kako je funkcionisalo sa LDP-om u prošlom mandatu. Znači ja mislim da kada se, i verujte mi, da građani Beograda, bez obzira kog su opredeljenja političkog, pa nemojmo da ih svrstavamo, ovi su podobni, ovi su nepodobni. To su sve naše komšije, za kogod glasaju. Pa i on voli klupu u parku, i voli sređeno dvorište, i voli bezbedan vrtić, i voli sređen park, i voli sređenu fasadu, i voli ulicu bez rupe, svako. Nemojmo, zato što imamo različita politička opredeljenja, da to vezujemo za lokalnu politiku. Pa, ako je neko da se novac ulaže u vrtiće, a neko je da se ulaže novac u fontane, oko toga možemo da se raziđemo i da se ne dogovorimo. Ali nemojmo da razgovaramo o Rusima ili Amerikancima ili o nekim stvarima na nacionalnom nivou koje apsolutno nas niko ne pita, ne me dao zakonska ovlašćenja za to. I ja se za to zalažem. Hvala vam puno, gospodine Šapić.